Hoćeš se gojiš, brate, kenguru? Nisam, brate, iskreno ti kažem. Počeo sam, pa da, počeo sam se gojim, ali ne u smislu debljam. Ne u tom smislu, brate. Vidimo se, a? Da. Uđi na TikTok, Kengur Srba, ima nas tamo, koliko hoćeš. Šta da vidim? Uđi na TikTok, Kengur Srba, ima nas tamo koliko hoćeš. Kaži mi ovako otprilike, šta bi ti, kako se zove, volao da budeš u životu? Pa ajde kad se setiš, ne moraš sad odmah. Kad se setiš, kad bi imao neki dobar odgovor, šta bi ti voleo da radiš, ali voleo. Ne zbog para, nego voleo, šta bi voleo da radiš? To te brat pita. Vatrogasac? Ovako si jak. Ovako si jak, brate. Se razumemo? Ovako si jak. Svaka čast. Nema šta. Šta bi ti volao budući? Šta si već? Šta bi volao? Pa ja sam streamer, pored toga bi volao da budem profi bokser i powerlifter u isto vreme, ako bi moglo to se... Ako bi to moglo jedno uz drugo, ja bi bio. I powerlifter i bokser, ne možda profi, ali izazivo bi ove tiktokere na mečeve. Znači, dizao bi ogromne kilaže, što ne ide u prilogu boksu, ali boksovao bi s tom kilažom, s takvom konstitucijom, boksovao bi sigurno. Izazivao bi ove tiktokere i tako dalje. To bi radio u životu. Da, sigurno sam da bi to radio. Pa možeš sad da izazivaš. Hoću da budem siguran da mogu svakog dobijem. Iz tog razloga hoću da se napumpam, brate. Hoću i da dobijem tu surovu snagu od steroida. I, brate, da se zna da sam na steroidima, da se zna da sam real, da se zna, bre, brate, ove like na steroidima i jebe kevu, brate. Eto. Otprilike to. Tako da, objasni mi, koje si godište? 8. 8. To ti je 12-14 godina puniš. Deluješ mi dosta smireno i staloženo, tipa, deluješ mi kao neko ko je pametniji od svoje generacije. Je li ima istine o tome? Jel ste ti govorili to? Ne, nisu. Nisu? Evo ja ću prvi da ti kažem. Ja ću prvi da ti kažem. Malo ti kasni. Nema veze, brate. Ako imaš nešto da kažeš, gledaš mi na TV-u, haha. Slušaj, ako imaš nešto da kažeš, kaži slobodno pre nego što prekinemo live. Ako ćeš da pričamo nešto zanimljivo, izvolite, tu si, iskoristi priliku, iskoristi šansu. Take your opportunity or pass it, što bi se reklo. Koliko te ljudi gleda? 69 na TikToku, oko 20 na YouTubeu. Pa ništa više, manje veća. Šta kažeš? Ništa više nemam kažem. Važi, prijatno. Ćao. Neću. Izađi, da. Ni zagradi se, izađi. Izađi, neću. Izađi, ne želim s tobom ništa. Izađi mi iz sobe. Tamara, ne želim da ti dam i da ti oduzmem, izađi. Izlazi, Tamara, iz kuće. Izlazi. Izlazi, ne mogu, Tamara, izađi. Napolje. Prijatno, ne vidimo se. Slušaj, dođi vamo, stavi ti kažem. Policiju zovem, ne budeš ih htjela sama da pokupiš stvari, oni će ti pomoći. Ideš odavde, si čula? Kad ćeš moći, ne zanima me. Tvojima ćeš da kažeš, prenesi im, dođi vamo. Dobro im prenesi. Da li sve kući imaš. Taj stan, taj prik. Završio si Ami. Ami sam završio. Mora se vrata, idemo ti mater. Iz opet da ti mamu jebem. Kad moram da ti jebem mater live, onda šta da radim? Tako. Tako.
Ne može ni jedna žena da se zajebava sa mnom, a ni jedan muškarac. Bespotrebno, zašto ja nisam zajebant. Ja zajebant nisam. Nije da je ona otišla zato što smo mi raskinuli, nije tačno. Ona je otišla, brate, zato što ona treba da ide da produži bolovanje, pošto ne radi ništa. Već 4 nedelje živimo od mojih 334 dinara. Znaš, koji meni ležu na račun, od 334 dinara. Toliko živimo dnevno. Tako da me slušaš, znači, ona ide sad da produži bolovanje, ide tamo da se zajebava, da mi se više nikad nije vratila u kuću. Nikad više to zlo neću ovim kraj priče. Nikad, nikada, nikad, nikad. Nikad to zlo više neću gledati. Uvek samo neka rasprava, uvek ja kriv, ona kriva. Mi ne možemo se dogovorimo, nego se to svodi, naša rasprava se svodi na ti si kriv, ja sam kriv, ti si kriv, ja sam kriv, ti si, ja sam kriv. Oni me kurac više ne mogu to, problemi. Rešenje, ako nema, onda nema rešenja i čao. I čao. I čao. I doviđenja. Šta radiš ti, brate? Ja streamujem od 4.3.2020. godine. Umeđu vremenu sam radio fizikalne poslove. Dok sam išao u srednju školu, išao sam pre podne kod Ćaleta na posao, radio sam, onda sam išao u školu i onda kad sam završio sa tom školom, onda sam opet išao kod Ćaleta na posao do 12 uveče da učim ili da radim. I tako sam celu srednju školu proveo. Ja, učeći i radeći celu srednju školu svako jutro u 5 ujutru, a završim uveče u 12. Znači idemo, ili kad idem ujutro u školu, odem u školu i onda sam ceo dan do 12 uveče na poslu sa ocem i onda u 5 ujutro opet ustanem i idem opet. To tako sam rastu. I onda kad sam završio sve to, zajebavao sam se malo, upisao sam 2 fakulteta, završio sam sa ispisivanjem 2 fakulteta. Ispisao sam ih. Upisao sam posle toga, upisao sam medicinsku školu, nisam je završio. Šta sam još htio da ti kažem? Druga stvar, ajde povedimo ovog lika. Druga stvar, izvalio sam da me neko, ona mene možda voli, ali mnogo zloupotrebljava to voljenje. Mnogo. I moje srce nikada neće odreagovati više nego moj mozak. Moj mozak odreaguje ovim, jer gledaj, ako ideš srcem, onda ideš srcem prema drogi. Ako ideš srcem prema ljubavi. Ideš srcem, ne zbog mozga. Mozak ti kaže drogi ne, a srce ti kaže da. Znaš, to je isto stvar sa ljubavlju. Srce ti kaže ne, srce ti kaže da, a mozak ti kaže ne. Znači mozgom odlučuju u većini slučajeva mozgom odlučuju. Šta se radi? Pozdravljate Kengura sa kanala Brda. Hvala, smanjate čovjek s ljudima pitanjima. Ćao, te. Gde si, brate, šta ima? Šta ima? Pa ništa, evo, brate, Blaze. Kod tebe? Brate, hvala ti što si zaustavio, brate, ovo okretanje glava mi više boli, brate. Koliko mi istaje, samo next. Da, i meni isto drago što se ovo desilo, pravo ti kažem. Brate, jebo mater, ono, niko, ljudi ne znaju čao da traži, brate, samo mater. Jebi ga, neko traži gole devojke, neko traži sve znaš. Ali to mi još glupavije, što likovi drkaju, a vide skop malo deci ima, brate. Da. To treba sve sankcionisati i sve ih treba pobiti. Tako je, pa mislim, ono, ja ne znam samo gde su i glupam, brate, sestra moja rođena ima čerka isto 12-13 godina, brate, tamo taj period, brate. Zna svaki korak na internetu šta radi, brate. Ali ulaze na, brate, onom netu, Da, kaži mi čime se baviš ti ovako? Moleraj, brate. Moleraj, a? Kako ide? Pa, brate, ide dobro, radim to već 4 godine, brate. Pa lepo, brate. Što se kaže, majstor sam postao, brate.
Majstor za Kosovo, svaka čast, brate, svaka čast, respekt. Bio sam malo u Njemačku sad 3 mjeseca, pa se vratio nazad, sad treba opet da idem. Pa lepo, tamo ti je kinta super, tamo ispod 2 i nešto soma nemaš. Pa ja sam imao 10 € sat, brate. 10 € sat. Da. Znači 8 sati, 80... Ne, 10 sati nema. 10 sati nema, 10... Samo što je bilo zimsko vreme, pa smo... Pa imao si oko 2 i nešto soma, brate. Pa oko 2,5 sam izlazio tako, brate. Pa Malo da. manje toga. Uđite na YouTube, Kengur SRB. Tako da, streamujem, brate. Streamujem, brate. Pa, brate, ne znam da li ti je poznato ono, hoćeš sad 1-1, ne ovo ono, sad je kulturan. Nije. Ukucaj, uđi na YouTube, ukucaj, hoćeš sad 1-1. A čekaj, to je... Ukucaj, Evo te odmah izašlo, čovječ. Kako je to mu... trending, brate, bio, jebo ga Evo, ti. samo da oslušam, brate. Aj, odslušaj, brate. Možeš i na glas, stavi, brate, na glas. Joj, znam, brate, znam. Sad sam se... Uzeo sam eto... Pa sam šta je. Kako ide to, brate? Ili malo... Nema, slabo, samo od donacija. Za sad se živi samo od donacija. Samo donacija. Samo donacija. Rad i donacije. Rad nije da se prosi, nego se radi i zaslužno se dobijaju donacije. Kad padne, padne. Jebi ga. Da, da. A dobro, čekaj, ne možeš ništa raditi pored tog posla. Pa brate, jedva snalazim kraj s krajem, iskreno ti kažem. Jedva slaba s kraj s krajem. Jedva. Vidi, najbitnije je da si to otpriliti neka pozitivna nula, brate. Ako se može tako reći. Pa, ja ne bih da hvalim sebe, ali hvala ti puno što misliš tako. Pa jebi ga, brate. Mislim ono, barem ja nekako gledam ako uđem u neki biznis, posao, bilo šta, da se ta nula izvuče. Šta kažeš, da? Da se nula izvuče samo, brate, da se ne budu minusi to. Tako je, Nemam tako biti je. u plusu, ono, ni 10 dinara, samo da sam na nuli. Tako je. A, Samo ne znam da li sam ja na ja ne znam da li sam na -7 ili na -19. a kakav stream sad imaš to? Daj, brate, baci link. Šta kažeš? Daj, baci link od stream. Imam stream na TikToku, Kengur SRB, i imam stream na YouTubeu, Kengur SRB. 2 streama u isto vreme su uključene. Čekaj, brate, ne koristim TikTok. Uđi na YouTube onda, ima mnogo manje ljudi, ali ima, brate. A šta igraš? Ne igram ništa, brate, streamujemo Meglo, brate, zezam se. Aha, treba, pa viš tvoj da to kad bi napravili ovo, toga je to je posao. Misliš? Mislim, opet, full je, kad si ti sad streamer za te igrice, ovo ono, brate, ali opet, tu možeš privući masu sa svojim ličnošću, to mora biti non-stop zanimljiv da bi bili gledati. Da. I usput, ako hoćeš da se probiješ, moraš praviti neke lipove, brate, highlightove, tog dana, znači šta si igrao, ovo ono, brate, i to te uzima i da pripiš, brate. Dosta je teško. Ja igram, brate, Dota 2, si čuo. Jesu, kako nisam, ja sam igrao Dota 1. I pratim dosta tih streamera i to njima najviše vremena oduzima samo editovanje ili povrata. Jest. Ja ne znam, ja sam mislio da ubacim ovo ovako ako snimim. Snimim, brate, i ubacim ovo na YouTube, ovako pa kako bude za početak. Za početak neki, ja imam 300 sabova, na YouTube imam 30k followera, na TikToku imam 3,5 soma, na Instagramu. Sad furam YouTube pa da vidimo kako će da ide. Imao sam i Twitch TV, 3 soma pratioca, imao sam tamo pa sam permabanovan, pa imao sam Trovo isto 3 soma pratioca. Šta si radio na Twitchu, brate? Ma brate, sve i svašta. Ne znam, vi ste... Twitch je koliko je dobro toliko sranje, samo zašto imaš milion ti njihovih pravila i što oni uzimaju, brate, baš puno nove donacije, promiče svega. Pa nema zarade, iskreno ti kažem, nema, trenutno nema. Gdje bi ga, brate? Uglavnom, mislim, nemoj se ljudi sad, moraš biti debil da bi privukao masu. Pa ne moram, brate, ja ću biti normalan. Biću normalan, pa šta bude, bit će. Znaš. A dok te jeste, da, brate,
Pa jeste, brate. Ne mora, brate. Lepo i čuti, brate, što hoćeš na neki normalan način, razumiješ, napraviš. Pa nešto, brate, čisto možeš čovjek da preživi. Normalan način, da ne moraš da se depilišeš ovo ono. Da, to. Jebi ga, ja sam isto, brate, nisam skonto bolera i to, brate, i drugi. Mogu zamisliti. Ma da, brate. I vidi, reći ću samo da sam išao 5 godina na Partizana u takmice. Jel jesi? Eto, brate. Lepo, To ti brate. je dosta, brate. To ti je dosta kakve sam imao, brate, ljude oko sebe i sve. I sad na kraju rastero sve i to je to, imam 3 drugare. Što si rastero sve, ako ti nije Zato što, tačno? brate, samo te vuku, brate, ove računac. Samo te vuku, jest? Pa da, brate, i fazone, mislim, lepo je to iskustvo, brate, ja bolje iskustvo u životu nisam imao, razumiješ, i drugarstvo i sve, samo što ti uzima previše vremena, brate. Ja izgubim ceo dan da prekreš na jednu utakmicu, brate. Za taj dan mogu, brate, odraditi svojih obaveza koliko hoćeš, brate. To da. A ja da idem da gledam Partizana, brate, niko plaćen, ništa, brate. Pa nije, brate, to se radi iz ljubavi, ali... Znaš kako? Ne kažem, brate, da, ali ne možeš ti iz ljubavi to da radiš, ali, brate, ono, čega ćeš živjeti pa sve. Pa vidiš, ljudi kažu, znaš, ajde ti nama streamuj, a mi tebi da ne platimo. Ti si tu valjda iz poštovanja nama da streamuješ, tako kažu, znaš. Da, znam. Tako kažu ljudi. Brate, šta ti kažem, bori se samo grizni, to je to. Šta kažeš? Rekao, bori se samo grizni, brate, i to je to. Nema šta, nema druge, brate. A da. A koji si godište, brate? Pa 18 plus legalan, znači. Koji si, 92? Ma 18 plus legalan, znači. A jebo ti, Jebo ga ja. No, čovječe, pa ne idem budeš devojka, pitam čisto ovako, brate. Pa ja ti kažem i ovako, brate, imam neke razloge pa zato. Dobro, brate. Znači, sjebao si previše godina pa se sa ovim izvlačiš. Sjebao si previše godina pa se samim izvlačiš. Pa i nisam sjebao previše godina, iskoristio sam ih kvalitetno. A to je onda, brate, vidi. Ali jeben, imam, brate. Ne mogu sjeti šifru od YouTube kanala, brate, da te zabratim, ono. Ma nema potrebe zaista. Pusti se, chill down. Što, brate, naši smo, što se kaže, brate, treba činiti ljudima. Brate, dobro se dobri vraća, brate. Pa i ne mora, ali bitno je da se dobro radi. Bitno je da se dobro radi. Kad se neko cima ovo, ono, brate, tako što ne, brate. Tako da... I vi kad samo bi onda trebao lupam kroz taj Steam, sad ovaj stream što sad imaš u Megla, ovo ono, brate, da možda ubaciš još samo nešto, brate. Kao na primjer? Pa ja sam streamao League of Legends, ali slabije ide. A dobro, opet, jebi ga, mislim igraš dobro i to, brate, nisi sad jedan baš igrač, tako da je. Pa solidno igram. A to, bitno, jebi ga i rankovo, ono, brate, da je ljudi vidjeli. Da. Ja sam igrao LoL tek kad je izašao i onda sam ga fatalio. Znači u beti tamo još. Znaš kad sam krenuo da igram LoL, brate, kad su zabranili Garenu u Srbiji. Da, u beti si igrao još, da. Da, tad sam igrao LoL, brate. Izašao Mordekaiser pa Sivir, brate. Šta kažeš? Mordekaiser izašao kad su krenuli ja i Borazor da igram. Da. Prvi heroj bio bez mane, brate. Prvi heroj bez mane bio, stvarno. Prvi heroj bez mane, da, Mordekaiser, brate. Ko bi rekao, brate. Ja sam volao da vejnujem zbog Gosua, ono kako se čuo za Gosua, Vayne sam volao da vejnujem. Zbog njega sad u zadnje vreme samo Dravena igram, ništa više. Pa ja sam najviše voleo, brate, mid i džunglu, brate. Volim i mid da odigram, Silasa na midu, ne znam da li si znao, da li znaš što je novi heroj, brate. Poznato mi, ne znam šta tačno radi, ali ne znam. Healuje se nenormalno, brate. Lupom, gdje meni da ja bila na, ja sam voleo Orijanu. Orijana je bruka za teamfight. Da. Bruka je. Ja volim takve heroje, brate, s kojima možeš napraviti nešto teamfight i to. Više za teamfight nego ovako, brate.
lupom, brate moj igrao samo supportovi tenkove, brate. Ništa drugo, samo tenkovi supportovi igrao, brate. Sona kad je izašla, ja mislim, on 10-15 pobjeda za red, samo sa Sona. Samo sa Sonom, a? Supportovi mogu da nose game-ove i tekako. Sona bilo bedljivo naći support kad su izbacili, brate. Mi smo igrali čak, brate, do pre godinu dana. Vamo u Rumi smo imali igronicu, kompovi mogu da guraju igrice tu negde do 2008. godine. I imali smo, brate, svaki sredu i petak smo igrali do peta, brate. Bude po 3-4 tima, brate. Znaš koji to što progleda? Da. To je. I onda smo stavili na moment prije igra, brate. Ne možeš sad opet to reći. Pa to jeste, brate. Da, ali... Ja volim da odigram 5 na 1 flex, da igram 5 na 5 flex, volim da igram sa svojom ekipom, to najviše volim da igram. Da. Koja god igrica za 5 na 5? Da. Nevjerovatno zabavno. Još pogotovo do 5. Da, kako ne. Tako da, ne znam, brate, razmišljam se malo da uzem da se prebacim. Šta kažeš? Izvini, Ne, kaži slobodno. Ne, nastavi. Nastavi slobodno, ej. Nastavi. Nemoj me, ajde, nastavi. Ne znam te, bre, kaži čoveč, šta si teo kažeš? Šta sam htio, da, nemoj mene ubacivati na YouTube monitor. Pa, brate, znaš kako? Ovo je, brate, već snimljeno. Baci samo, izvini sad što te prekidam, ubaci samo neke pametne stvari što govorim i to da Pa pametne si stvari i rekao, nije da ima nešto da si rekao glupo. Ja prvi ne bi izbacivo da ima nešto da si rekao, ja bi odmah rekao tu slušaj to ne može i kraj priče. Znači, to je prvo što bi rekao. Tako da, eto. Da znate. Mislim, šalim se, ubaci, radi šta hoćeš, brate, iskreno, volim me kurac. Da će me neko vidjeti ili neće, brate. Ako imaš nešto, neku društvenu mrežu gdje hoćeš nekog te zaprati, stavit ću u opisu videa, tako da opusti se. Nemoj, ne, to ne. Sad već ulaziš u privatnost, brate, nije u redu. Nije u redu? Okej, u redu, ako ne, slušaj, u redu, skroz u redu. I rekao si... Ne, za Instagram i te gluposti da mi prate ljudi, to nisam taj tip čovjek. Kaži, brate, i bit će ti ispunjena. Kaži, važi, sve što želiš prstom mi pokaži. To je više gej fazom, brate. No komu, brate, no komu. Nemoj, brate, dosta sam se za ovih pola sata nagledao prikod kako brke funkcija. Da. Strašno, brate. A živiš sam, imaš ženu, djecu, nešto, brate? Sam sam, brate, sam sam. Nema više ništa. Svoj mir, što se kaže. Sam. Totalno sam. Kako da svoj mir, to što bi ti rekao. A i šta će mi, brate, više od knjige, od streama, od treninga, od tih nekih stvari, brate, ne treba mi baš ništa. Pa vidi, brate, ako si to pronašao sebe, A, to ti kažem. To te radi. Ništa, brate, znaš kako, završavam ovaj Omegle Live, hteo malo da ispunim želji publici pa da vidimo kako će da budu kritike, pa ćemo da vidimo da li ćemo da nastavimo s ovim. Hvala ti puno što si bio deo streama, nisi ništa loše rekao, ja bi ti prvi rekao da ti si jedan od normalnijih, zaista, svaka ti čast, brate. Ovim putem, brate, čestitam ti na tome, hvala ti puno što si bio. Šta sad kažem, volim da se zajebavam i da trolem ljudi i to, šalio sam se u većini stvari. Tako da... Znam ja da sam ja veoma pametan dečko i bistar. Šta kažeš? Rekao, znam ja da sam veoma pametan i bistar dečko, brate, to mi mama jučer rekla. Važi. Hvala ti puno što si bio deo live-a, prijatno. Ispunio sam vam želju, bilo je malo Omegle Live-a.